Pinkin ponos. Svakog dana možeš nešto drugo da praviš, svakog dana možeš nešto lepo raditi, ali nikad nisam srećnija nego kad ti nosim vest. Isplanirala sam zabavu i za tebe je. Kako si danas, Pinky? Odlično, hvala. Da li imate neke trake? Nego šta? Spremaš neku veliku zabavu? Pa naravno. Nemam vremena mnogo da sve nabavim, da bi bila sjajna zabava ova. Jer danas je dan kad će ceo Ponyville da zna. Evo ide šari Bunny Pony Pinkie Pie. Doček treba bi je napravila kad smo igrali, imena Pound i Pumpkin smo im rado dali. Za proslavu mog obeležja zvao je moj tata. Ja hoću najbolje, a to samo ona je. I sve je bilo lepo baš zbog Pinkie Pie. Hvala, valjda. Koje su ti boje potrebne? Potrebne su mi sve boje. I četka? Da, molim lepo. Šta ti od mene treba? Vaša najveća zastava, ovo će biti najbolja zabava. Haha, ne sumnjam u to. Svakog dana možeš nešto drugo da praviš, svakog dana možeš nešto lepo raditi, ali nikad nismo srećni nego kada vest je znaj, da je napravila zabavu baš Pinkie Pie. Ne znam kako to radi. Wow, pogledajte samo. Čoveče, ovo će da bude odlično. Napred, Pinkie, napred. Niko nije kao on,